Ja sam bio na pozajmici prvo u Španiji u Racing Santanderu, kada sam se vratio u Kinu, tamo je već sezona u toku i bio problem sa strancima, da nisam mogao da se registrujem i klub je odlučio da mi da negde na pozajmicu. I pošto zadnjih 6 mjeseci nisam igrao baš u kontinuitetu standardno, javio se Marko Nikolić, trener, sa ponudom za mene da dođem u Vojvodinu da odigram ovu sezonu. I tako da sam na njegov poziv došao ovdje, iskreno da vam kažem, u Vojvodinu, i zato što znam, ja sam odavde iz Vojvodine, znam da je Vojvodina velik klub i imao sam i ranije par puta priliku da dođem u Vojvodinu, ali se nekako nije ostvarilo, i onda evo sad su se stvari poklopile i tako da sam uspio da završim ovaj transfer pozajmicu na godinu dana, i nadam se da ću ja dobro doći u Vojvodinu, a i Vojvodina meni da napravim još dalje karijeru još bolju. Poznate su mi ambicije kluba, Vojvodina je klub sa velikom tradicijom, tako da znam da uvek ciljaju ka najvišem, tako da mislim da će nam se poklopiti ambicije, također imam isti.